Šta sam tebi i ko sam sebi? Gost Ivana Stankovića je novi predsjednik Fudbalskog saveza Srbije, Dragan Džajić. Reći će nam o počecima svoje karijere i pozivu Partizana. Ja se vratio za Beograd i stigao mi je poziv iz Partizana. O pripremama za svetsko prvenstvo. Ja sam sa Bićetom Mladićem trenirao na jednoj livadi tamo u Somboru 20 dana i kao takav sam otišao igrao svetsko prvenstvo u Nemačkoj. O kraju svoje karijere. Ako ja sa 32 godine ne mogu da odgovorim kao sa 22 godine, ja sam rekao zašto bi sad sebe izlagao zvižducima, zašto bi sebe, kad znam da ne mogu da igram na tom nivou na kom sam igrao nekad i onda sam odlučio da prestanem. Šta sam tebi i ko sam sebi? Petak u 22:30. K1. Televizija sa vizijom.